Svakako ova Zrevčanka kojoj se svi dive, koja je izazvala puno pažnje, jeste i Katarina Damjanović. Ona je osvojila časni krst u trajnom vlasništvu na Bogojavljanskom plivanju. Ona je danas sa nama u studiju. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Kao što sam rekla, gest vredan svakog divljenja i pažnje, pre svega tebe kao žene koja si se odlučila da plivaš, a zatim i svih onih koji su se takmičili, koji su ti prepustili časni krst. Svi su se zapitali ko je ta Lazarevčanka koja je osvojila časni krst, usudila se da po prvi put od 2006. godine učestvuje, pa reci nam nešto više o sebi. Za 4 meseca, tačnije 29. aprila, punim 30 godina. Inače, iz Beograda sam, ali imam veze i sa Barzilovicom, pošto su mamini roditelji iz Barzilovice, pa bi ovim putem pozdravila, naravno, sve ljude iz Barzilovice. Majka sam trogodišnje devojčice Staše, diplomirani inženjer fitomedicine sam i diplomirani master biolog. Dok sam studirala, uporedo išla sam i na Akademiju za kozmetičara i estetičara, pa otuda sam i otvorila salon koji držim, salon ove lepote, estetike su Lazarevcu. Gde se to plivanje uklapa? Pa, znate kako, ja sam i kao mlađa išla na plivanje, mada sam se više bavila nekim plesovima. U suštini, trbušni ples sam trenirala nekih 8 godina, ali se to plivanje onako provlačilo konstantno. Uzite neke sportove, još teretane i tako dalje. Ali, evo, recimo, poslednjih nekoliko meseci onako plivanje mi je opet počelo da me zanima, tako da sam se više malo posvetila tome. I odakle ta ideja da učestvuješ na Bogojavljanskom plivanju? Pa, unazad dosta godina moj stariji brat je u Beogradu učestvovao dosta puta, čak je i osvajao, mislim, prvi je stizao do časnog krsta. I meni je to uvijek bilo onako interesantno i neverovatno kako neko može da se upusti da 19. januara, kad je uglavnom hladno, pliva. Nisam neko ko je ljubitelj ekstremnih sportova, ali svakako se divim. Ne smatram ovo plivanje da je neki ekstremni sport, ali opet uslovi su takvi malo ekstremniji, bude nekad i hladnije nego sad što je bilo ove godine. Ali eto, ove godine ja sam rešila nekako motiv, neki sam najviše našla vezano za mamu, pošto ona nešto se razbolela i onda sam ja htjela da eto učinim ponosnom. Onda zatim je vera, naravno ljubav koju posjedujem prema veri i opet neka obuka koju želim da prođem i eto sebi sam postavila neki cilj, tako da je u suštini to su neki najveći razlozi zašto sam plivala ove godine. Kada kažeš cilj, gde si se pripremala? Da li si trenirala? Što se tiče samog plivanja za Bogojavljanje, nisam se ništa specijalno spremala. Idem na bazen skoro svaki dan i u suštini to je to. Ništa nešto specijalno. I sada sve žene kada su te videle onako u vodi 19. januara, sve su prvenstveno pomislile na zdravlje. Ima li posledica? Apsolutno ne. Znači ništa. Taj dan, prvo kada sam plivala, hladnoću nisam osetila, to je nevjerojatno, ja svim ljudima pričam, kad me pitaju je li bila hladna voda, ja kažem, ljudi, ja to ne znam. Znači, ta hladnoća vode kao da je nestala, nevjerovatno. Druga stvar, kada sam izašla iz vode, gde inače ja leti, koja sam jako zimogrožljiva i ne kupam se, nema šansa ako mi je voda onako hladna, ja više volim varice. Čak i kad izađem iz vode pa malo dune vetar, meni bude onako jako hladno, sada ja to nisam osetila. Znači, čak sam bosa išla, nikakvu hladnoću nisam osetila. Tog dana ništa mi se nije dogodilo, nešto da sam imala neku temperaturu povišenu, možda nos da mi je procureo kašalj, ništa i evo, kao što vidite, ništa mi ne fali. A da li si očekivala da će ti prepustiti časni krst i kakav je osjećaj kada si stigla do njega? Znate kako, ja sam još ranije kad sam ja pričala tu sa nekim momcima da ću da se prijavim, oni su rekli kao pa dobro, verovatno će ti, jer ćeš biti verovatno jedinu žensku prepustiti časni krst, ali kao možda i neće, jer kao postoje sad tu momci koji vole da se takmiče i tako to. E sad, meni to zaista uzimanje časnog krsta nije bio cilj. Ja sam realna i znam, ja ne mogu, mislim, biti brža od 25 muškaraca. Moj cilj je bio, u suštini, ja da uđem i da dođem do krsta poslednja. Ali u slačionici sam čula da oni mene hoće da propuste. I onda sam ja njima rekla, nemojte to raditi. Opet, kao što sam i sad rekla, stvarno nije mi to cilj.
I tamo kada smo došli do stepenica, to na snimku vašem sam videla da sam... Čula sam, skači. Jeste, skači, jer sam ja mislila skakat ćemo svi. Ja sam stala, gledam, niko ne skače, šta je ovo, šta skači. I onda kad sam skontala, oni stvarno hoće mene da puste, onda sam tako prvo skočila. I ne mogu da kažem da mi nije izuzetno drago što sam ja ponela kući ovaj časni krst, jer to je stvarno i jako velika čast. Kako su reagovali tvoji ukućani? Pa oni su se oduševili. Ono što je meni najbitnije je to što sam mamu i tatu načinila ponosnima, tako da to mi je bitno. Dete? Pa dobro, dete je malo. Ja sam nju dan ranije odvela na očagu kad sam išla da vidim kako da li je voda, to je koliko je hladna. I rekla sam mama će da pliva sutra. Ona je rekla hoću ja. Tako da, ali još je ona mala, tako da nije, još ne zna za tu tradiciju plivanja i tako. Sada, da li ti veruju, prvo kada sam te videla, pomislila sam da imaš mnogo manje godina nego što imaš. Da li ti veruju koliko imaš godina i koja je tajna takve mladolikosti? Znate kako, meni u suštini ne veruju da imam 30 godina, svi mi daju dosta manje godina. Ne znam šta da vam kažem. Ja nisam pušač, ne izlazim, možda ima i genetike, eto, bavljanje sportom, zdravo se hranim, tako da možda je možda su to te stvari koje malo tako, da kažem, podmlađuju. Možda i opet neki odlasci po kozmetičkim salonima, mada ja se ne pridvrgavam nikakvim nekim sad tretmanima, sad ne znam koje kakvim, ne koristim čak ni neke kreme, koristim Pavloviću mas, recimo, pred spavanje, tako da, ali eto. I postigla si, kao što smo čuli, dosta ciljeva u životu. Koji je sledeći cilj? Pa sledeći cilj mi je da završim još jednu obuku. To bi trebalo da bude najskoriji cilj ako mi to krene. A još jedan cilj imam, to je da nađem neki posao, ovako, mislim, državni, stalni posao i tako, jer to malo teže ide. Tako da, eto, to za sad imam neka ta dva cilja, pa polako. Da li sada osjećaš neki blagoslov i da li je taj krst neka tvoja majlija koja će te pratiti dalje u životu? Pa ja se nadam da jeste. Ja se nadam da jeste. Hvala ti puno, uvek nam je zadovoljstvo kada ugostimo mlade i uspešne ljude koji imaju šta da kažu i šta da poruče. Hvala ti na gostovanju. Hvala vama. Mi prelazimo na kratak muzički program.